da smo... Izvini, ja mislim da ovo zavera protiv tebe. Da. Dobro večer, poštovani gledalci, hvala vam što pratite Equilibrium TV kanal. Na moje veliko zadovoljstvo, moji večerašnji gosti su gospodin Vladimir Čičarević i gospođa Žana Karaklajić. Vladimire, Žano, hvala vam što ste gosti na ovom kanalu. Hvala tebi što si mene sad pozvao već drugi put. Veliko hvala. To su već neke, to su već neke simpatije, polako. Jes, za početak, minimalne. Pa šta da ti kažem, mora malo. Ne, stvarno mnogo ti hvala jer ti si jedan pametan momak koji ima pametna pitanja i iskreno rečeno ja se uglavnom na takve stvari samo i odazivam, tako da drugo me ne interesuje. Evo, hvala vam od srca. Evo, za početak recite mi koja je po vama najveći problem ovog čovječanstva i ove civilizacije? Eto, Žano, za tebe početak pitanja. Je li, koliko imam vremena od sada pa do kraja emisije? Da. Znaš šta, to je jedno duboko filozofsko pitanje, ali evo, ako me pitaš, ono prvo što mi pade na pamet, to je manjak empatije. Dakle, potpuni jedan manjak empatije u kome ljudi jednostavno stvarno samo misle na sebe, furaju neku svoju priču. Evo i pre neki dan sam čula neverovatnu situaciju da je jedna prijateljica bila bolesna i druga je zvala i rekla je da je bolesna, uopšte posle nije ni pozvala da je pita kako je, recimo, znaju se tipa ceo život. Tako da mislim da cela ova agenda jako doprinosi tome i da to jeste neka suština, jer ti kad nemaš empatiju, jeli kad nemaš ljubav za bližnjeg svog, sve propada, sve ide dođevo. Tako da kad me pitaš šta je osnovni problem, ja bih rekla to. A sada ovo drugo, pa mogla bi da ti nabrajam do sutra, mislim, razumeš, jednostavno pogrešne ideje, pogrešni ljudi koji plasiraju te ideje, imamo mainstream koji poziva uglavnom, neću da vređam, ali uglavnom nezanimljive, primitivne i needukovane ljude koji šire istu takvu priču, koji propagiraju nezanimljive i potpuno vulgarne stvari i glupe pritom vrlo, koje opet zatupljuju, što opet dovodi do ovog manjka empatije o kome sam na početku govorila. Tako da sad ne bih da zvučim i ovo gadi, mislim sad je ova priča oko ekologije, malo ne mislim na Rio Tinto i to, nego mislim generalno na ljude koji zloupotrebljavaju tu priču o ekologiji, ali isto i to što nas totalno boli uvo za našu okolinu, što mislim bacamo đubre svuda, što gadimo planetu. Tako da mogla bi stvarno da ti pričam od danas do sutra, da ne govorim o korupciji, o bla bla bla, eto da nešto prepustim i Vladi jer nisam sama u emisiji. Da, Vlado, evo u Bibliji nam kažu da će u posljednje vremena ohladniti ljubav mnogih ljudi, pa mi nekako i vidimo da je u današnjem svetu vidimo nedostatak te ljubavi, da nema više te empatije prema ljudima. Kako ti na to gledaš? Mislim, ovo što, potpuno slažem ovo što je Žana rekla, definitivno je to, ali mislim, ljudi nema, znaš kako, nema, ja bi to drugačije bi definisao za moj pojam, nema dovoljno ljubavi, znaš, ono što kažu love is sacrifice, ljubav je žrtva. Ta definicija je meni iz Svetog pisma jako bitna zato što šta kaže ljubav je žrtva, znači ako me voliš žrtvuj se za mene, to znači da ćeš da trpiš i ako smrdim i ako, ne znam, ostavljam suđe kako se zove, u kuhinji, mislim, pričamo i o tim, da kažemo i o porodičnim i o tim poslovnim odnosima. Nema ljubavi, srca jesu hladnila, nažalost, ja sam srećan što ja znam da imam ljubavi za sve. I tu negde znam da nisam umro, a onog momenta kada ne budete imali ljubav, onda znajte da ste umrli. Ako ne zaplačete uz neku pesmu, ako vas ne pogodi neka priča, ako kroz život prolazite bez jedne suze, to je neko moje merilo, moram da priznam, ako prolazite kroz život bez jedne suze, ako ne osetite, kako bih rekao, tu ljubav, čistu ljubav, kao što, na primjer, ja Žanu kad vidim i na TV-u kada je vidim,
To je to, jedva čekam da je vidim, imamo mi naše priče, imamo mi naše čajeve da pijemo naš lokal, imamo da pijemo da ćemo 5 sati sedimo tamo i da se isprčimo, da se ispričamo i da izogovaramo, ali to je šala na stranu. Ne znam da li ljudi mere kada vidite nekog prijatelja ili nekog rođaka da onako kažete sad bi ga zagrlio i sad bi ga zagrlio. Danas sam imao jedan intervju pa sam baš objašnjavao to moje okruženje, moji saradnici i prijatelji, ja obožavam da ih zagrlim i da ih poljubim. Nije bitno da li muško ili žensko, volim dušu na dušu da stavim i oca i majku i brata i sestru i prijatelje, jer taj zagrl je to kad se mi stegnemo, meni je to osjećaj, vibracije, jer šta je duša, šta je ljubav, to je vibracija, to je frekvencija, bez toga ne može da se živi. I ako to nemate, prolazite kroz život, a nemate takav način komunikacije sa ljudima, onda ste vi zaista mrtav čovek, onda je besmisao vašeg života. Tako da nema ljubavi dovoljno. Možda se to negde nekome, ima, ali to treba iščačkati, a drugo, zbog previše zla na ovoj planeti ljudi to čuvaju. Ljudi su se učaurili i ne dozvoljavaju, razumeš, da neko izvuče tu ljubav iz njih, pa makar i prijatelji. A sa druge strane, ljudi se plaše da ih neko ne povredi. Mnogo smo puta bili povređeni kao prijatelji, kao članovi porodice, kao braće, kao sestre, ali ja nisam takav, ja sam mnogo puta bio povređen, ali nisam neko ko se učaurio, nego pustim, brate, neka teče, brate, i neka ide. Pa, brate, ako neko zabode nož u leđe, idemo dalje, Bože moj. Pa ne, potpuno bih aminovala ovo što kaže Vlada. Mislim da se u suštini upravo udara na ljubav, a bez ljubavi zaista nema života. Evo, imamo i ovog ovde jednog gosta. Pa dini da vidim ljubav moju, gledaj. Tako da volimo životinje, naravno. Mislim da smo u principu ovim sve rekli. Dakle, ljubav, empatija, ono što nam je bukvalno potrebno. Mislim da je svima nama danas potrebna, umesto svih ovih drugih prokletih infuzija, jedna dobra infuzija ljubavi i empatije. I ovo što kaže Vlada isto, da se zagrlimo, jer šta nam se propagira, nam se ta neka filozofija negrljenja, nezbližavanja i tako dalje, a zagrlje jeste upravo lek. Da li čovek mora da propati u životu da bi na kraju shvatio suštinu života i da bi se na takav način vratio Bogu? Razmišljala sam baš, to je jako dobro pitanje. Stvarno moram još jednom da pohvalim tvoja pitanja koje iznenađuješ me svaki put u današnje vreme kad se glupost forsira. Ti stvarno postavljaš pravo pitanja, a i da se vratim na to pitanje, mislim da, znaš, mislim da jeste potrebno. Mislim da ekstremno mlad čovek, ipak mora da popije neku svoju dozu bola, neke patnje, da li ona dolazi sa ljubavne strane ili dolazi sa porodične strane, ili mislim da upravo to padanje i podizanje i padanje i podizanje i to naše dizanje svaki put, mi se kao Feniks dignemo, tako zapravo treba da bude. Ja se nadam da tvoji pratioci žive u skladu sa tim, da ni padnem pa ostanem tako, bre čoveče, mislim, kakvi, dižeš se i ideš dalje. Tako da, sve su to situacije koje te na kraju, zaista na kraju, sad šta je kraj, mi to ne znamo nikad, ali dovedu te u određenoj životnoj fazi do Boga. Neko ima tu sreću da Boga spozna ranije i iskreno svaka čast i blago njemu, ali nikad nije kasno i nikad ne treba prestati da tražimo Boga. Koliko god i bili razočarani, neverovali i tako dalje, dozvolimo da nas iznenadi. Ako već izgubimo i volju i snagu i želju, i Bog pomaže našoj patnji, definitivno. Mislim, evo jedan praktičan savjet, pošto nama kao spočitavaju da stalno nešto filozofiramo, ne dajemo praktične savjete, evo praktičnog savjeta, probajte da se molite. Pa čisto probajte onako i vidjet ćete sad šta će se desiti, da li ćete dobiti blagodeti od toga ili će stvari ostati status quo.
jel tako? Ne moramo da meditiramo, mislim, možemo da se molimo, to je pravi način. Dakle, probajte da se molite i vidjet ćete kolika je ta lekovitost i blagoslov i moj odgovor je da. Dakle, treba ipak da prođeš kroz određene patnje i nekoliko puta da dobiješ nokaute u facu, u nos, da to primiš stoički, da se ne predaš i da s verom u Boga da ideš dalje. Eto, to je moj neki. Pitanje je jako filozofsko i pokušavam da što pametnije odgovorim na njega, nadam se da u tome uspem. Da, jeste malo teže pitanje svakako, ali definitivno hvala. Može meni jedno lakše pitanje. Može. Izvoli, šta ti misliš, da li su patnje i bol mehanizmi da čovek se vrati Bogu? Pa jesu, pazi, znaš kako kažu, bez iskušenja nema spasenja. Znači, ja sam to osetio na svojoj koži, vrlo sam osetio na svojoj koži da nije bilo tog iskušenja, da nije bilo te patnje, ja ne bi spoznao ovu drugu stranu. Dakle, to jeste jedna, da kažem, božanska, kako bih rekao, jedan put kroz koji zapravo ti prolaziš, ja mislim, ulazak u veru zapravo prolazi kroz jednu vrlo ozbiljnu katarzu, znači prosto jedno potpuno, kako bi ti rekao, osvešćenje, ono kad ti se sve pred očima, ono kad ti se razbistri i onda kad ukapiraš zapravo gde si, šta si, jedna pedagogija, ako mogu tako da kažem, božanska i definitivno jeste tako, jer pazi, zamisli kada bi bilo sve lepo. Ima jedna priča, sećam se da mi je priča duhovni, kaže, došao jedan čovjek u manastir, kaže, oče, kaže, u problemu se, kaže on, kakav problem? Kaže, pa sve mi ide. Kaže on, pa dobro, pa kaže, evo, kaže, sve rodila krava, rodila ovce, ko sve čovjek ima, znači 500 jaja dnevno, svega ima, ali, naš, osjećam, kaže, prazninu, kaže, pa vidi, kaže, ali, kaže, ja mislim, kaže, da je mene Bog ostavio. Dobar je taj put, dobar je, koliko on god se činio teškim, ja znam svoju Golgotu koju sam prošao, sa gubitkom deteta i slično, na drugu stranu, opet, znaš, nećete Bog ostaviti nikada, znači da svako nosi svoj krst onoliko koliko može da ponese. Znaš, meni najgore, u jednom periodu je bilo jako teško bilo se nosim sa ljudima. Ovo malo pre Žana što je rekla, ne znam da li je bilo u emisiji ili smo malo pre kad smo se pripremali, koliko zlih ljudi ima, koliko ljudi žele da budu kao ti, koliko ljudi komentarišu tvoj izgled, da li sam ja sed, da li sam, ne znam, da li sam debeo, da li sam rapunio uste, lepo, iz neke potpuno idiotske stvari koje su potpuno malograđanština i onda automatski vidiš da taj neko nije prošao ništa zapravo u životu. I pravim ti egal, ti pravim pandam, ti pravim. Kako ćeš vidjeti, kako prepoznati čovjeka s kim ćeš piti kafu? Žana je jasno na istoj frekvenciji, to je potpuno udaranje, znaš, mnogo je bitno da imaš takve ljude oko sebe, malo pre ste pričao, pa ćemo da se uključimo, znači moja ekipa, ljudi s kojom se ja družim, s kojom sarađujem, mi moramo da se zagrlimo. I kada smo na slavi, kad sedimo na trosedu, naš četvoro, ja volim sve da zagrlim i volim ljude da prosto volim da osjetim tu energiju. Zapravo je to stvaranje tog jezgra, te ljubavi. Čovek mora da prođe katarzu da bi mogao da spozna Boga i da spozna zapravo što je spoznavanje Boga, je zapravo spoznavanje filozofije života. Šta je, misli, kažu, meni 1000 puta kažu, pa znaš, ja ne znam šta je moj smisao, kao radimo od 8 do 3, kuće, posao, kuće i ostalo. Ovo je priprema za carstvo Božije, znači ovaj naš život na zemlji je priprema za carstvo Božije koje nam dolazi. I ti ovde, svako ima svoju ulogu, pa makar ima ulogu ove kučiće dole koje ja ovde hranim non stop, koji su napolju, moja uloga je da spasimo tu jednu dušicu da ne umre, da ga uvedem ulaz kada je napolju sneg. Pa zar nije dovoljno? Pa zar nije veliko? Znaš, mislim, u krajnjem slučaju ako ljudi ne mogu da nađu sebe, ako ne mogu, kako bih ti rekao, ako nisu nađeni, neka probaju sebe da nađu. A probati sebe da nađeš znači da uradiš neko dobro delo, ne pošto potom na silu. Posmatraj ljude oko sebe, čoveče, posmatraj kome treba pomoć, posmatraj svoje prijatelje, znaš, veliko je delo kada sedneš sa prijateljem pa ga saslušaš ovako i ne prekidaš ga. Kažeš, brate, daj da vidimo kako to da rešimo. I to je pronaći sebe. Tako da,
ja nažalost prošao sam tu katarzu pa mogu da filozofiram ovako i stvarno da me ne bude sramota, ali mnogo je bitno da se prođe ta katarza, da bi znali, da bi osjetili, da bi skonto život i da bi skonto ljudi oko sebe. Jako je to bitno i smatram da ljudi trebaju da mole Boga da prođu kroz neku katarzu, nekakav problem da bi spoznali Boga i život. Žano, koja je suština našeg života? Zašto mi postojimo i zašto je nas Bog stvorio? Tek sad ovo pitanje. Pa ja mislim da smo... Izvini, ja mislim da ovo zavera protiv tebe. Da. Ja mislim da smo u principu u ovom prethodnom pitanju odgovorili na ovo tvoje pitanje. Mislim, suština je zaista da činimo dobro jedni drugima. Znači, sad to može da zvuči onako bljuc, može da zvuči krajnje trivijalno, može da zvuči kao jao bez veze, znaš, ali u suštini to jeste neka prava stvar da mi pomognemo ljudima oko sebe, jer svi mi imamo svoje bitke koje vodimo i svima nama treba, ovo što kaže Vlada, i susreti i lepa reč i razumevanje, tako da ja mislim da smo mi nekako tu da bismo spoznali ljubav, da bismo znali šta je ljubav, da bismo iskusili ljubav, jer ljubav jeste ono najlepše što nas povezuje i da bismo otišli na taj drugi svet sa tim saznanjem. Eto, prosto, ja zaista mislim da je vredno voleti, pa čak i kad tragično voliš, vredno je znati, spoznati taj osjećaj, jer svi mi imamo neke situacije u kojima nam nije možda bila uzvraćena ljubav, sve mlade našeg naroda. Šalimo se malo. Znači, eto, prosto ta neka povezanost, emocije koje nas spajaju, tu smo da saznamo kako je to biti voljen i voleti, i mislim da je to neka suština, jer mislim, kad me pitaš šta je ono što je meni najvrednije sada u svemu ovome, jeli što da kažem imam, jer mi nemamo ništa faktički, imamo samo sebe, mislim svoje telo, a ni to nemamo kad odemo, jeli. Tako da je sve to jedna velika iluzija, mislim, mi smo prosto gosti, ja sam gost ovde u mom stanu, mislim, iako je moj stan, on će ostati nekom drugom, kao što je, mislim, svi smo mi gosti, ništa mi ne nosimo na onaj svet, a imamo prilike da vidimo kroz istoriju, kroz život, koliko je alavost i srebroljublje i tako te neke druge stvari, koliko su koštale nekih ljudi. Znači, džaba ti bilo sve ako ti nisi u ovom životu iskusio ljubav i zaista džaba ti sve, džaba ti sva zlata, dijamanti, briljanti, kola, stanovi, gajbe. Znaš, znam dosta vrlo imućnog sveta, prolupanog sveta. Mislim, daleko od toga da sam ja protiv love, da se razumem. Ja sam neko ko voli dobro da živi i to se zna. Mislim, ništa ja to ne krijem. Nisam avioni, kamioni i to, ali volim dobro da živim, hedonista sam, volim dobru klopu, volim da otputujem, volim dobru garderobu, sve što žene vole, što ljudi vole, to ja volim. Ali hoću da kažem da to stvarno zaista nije suština. Iako postoji ona, mnogo je lakše plakati gde, u Mercedesu ili ne znam šta, već gde nego u nekoj stračari, ali kažem, znam dosta prolupanog sveta, veoma imućnog sveta, koji nema ništa od toga. Mislim, ima taj konformizam, znaš, što ti sedneš u dobru stolicu, što ti sedneš u dobru fotelju ili ne znam, imaš prilike da ručaš na nekom ekskluzivnom mestu ili da odeš na neku daleku destinaciju, ali mislim, džaba ti bilo ako si u lošim odnosima i pre svega sa svojom porodicom, sa svojom familijom, sa, ne znam, mužkom, ženom, dečkom, devojkom, kako god. Jednostavno, to su neke stvari koje su za mene svetinje.
Je li Pa to da, pitanje? o suštini života i na kraju krajeva što bi svaki po meni pametan čovjek trebao da pita jeste zašto je mene Bog stvorio? Koja je svrha mog postojanja, jednostavno, zbog čega? To je već malo teološko pitanje, Boga me. Pa jeste, zašto je, da, to je već teološko pitanje, ne znam koliko smo mi kompetentni za to, bar u svoje ime govorim, ali eto, baš, Bog me je, evo sad kako ja vidim, Bog me je stvorio da uprkos svim nedaćama, rugobi koja me recimo trenutno okružuje, jer ovaj svet u kome mi živimo je jedan ružan svet, da se ne zavaravamo. Ja ne želim da gledam kroz ružičaste naočare i da se sad lažemo. Ovo je jedan ružan svet u kome ja posle 8, na primjer, ako sam sa Vladom, ne mogu da sedim ne znam, negde, jer nemam već šta treba da imam. Dakle, elementarna neka prava su mi uskraćena. Uopšte, ovo je jedan svet u kome rugoba izvire na sve strane i mi moramo jako da se trudimo i da se napinjemo, da ne bismo poludili i da bismo u tom takvom satanizovanom svetu otkrili lepotu koju Bog i nama i dalje, ovo su sve zapravo iskušenja, šalje. Sad, da se vratim na ovo zašto me je stvorio. Dakle, stvorio me je da uprkos svoj prljavštini, čistoti, udarcima, nepravdi, ružnim stvarima, ružnim u svakom smislu ljudima, uprkos znači metalnog kamenovanja i svega onog ružnog što sam doživela u svom životu, kao i svi mi, da ostanem čista i da ostanem čistog srca i da ja to tako nešto ili nešto mnogo gore i neko je prošao, što reče Kurt Cobain, niko od nas ne umire nevin, sve nas život jeli. Tako da ostanemo čisti uprkos svih tih izazova, udara na nas i da, neću kažem da učimo, baš potenciram tu čistotu misli i dela. Eto, ja tako vidim svoje biće i svoje, jednostavno, svoje bitisanje na ovom svetu. Hvala ti, Žana, na ovom lepom odgovoru. Vlado, da li možeš ti da se nadovežeš na nešto ili hoćeš da ti ponovim to pitanje ili hoćeš da pređemo na neko drugo? Ne, pa mislim, vidi, Žana ima odgovor Žana je malo dublje ušla u sebe i dublje ušla u te neke vrlo opipljive stvari. Ja samo bi se složio sa njom, to isti stav imamo, ali eto, ona je to objavila. Ja ne bi znao drugačije kako da objasnim, mislim, to je isto mišljenje kao i Žana, može slobodno neko drugo pitanje da postaviš, mada vidim da, znači, Žana, ipak je Žana ovde žrtva sa mnogo težim pitanjima. Evo, sad ćeš ti da budeš žrtva, evo, ide sledeće pitanje. Koja vam je bila najteža situacija u životu? Kada vam je bilo najteže i da li u najtežim trenucima Bog nam jedino može pomoći? Pa da, sigurno, moja je bila zapravo za moje dete, to kada mi je saopšteno da mi je sin umro, zapravo koji nije umro. Tada, ali znaš kako ti kažem, mislim, i posle toga je bilo u mom životu isto teških momenata, baš te duševno teških momenata, znaš, mrtva trka je tu šta je kako, ovo doživiš kako doživiš, ali ja negde imam neki svoj, da kažem, molitveno pravilo kako se ja obraćam Bogu i kako ja molim da se to reši. To je neka moja, da kažem, konverzacija, jedan dijalog, odnosno monolog ili monolog, odnosno dijalog sa Bogom. Ne može dijalog da bude, može da bude monolog, ali opet, što kaže to neko moje obraćanje, neki moj vapaj. Kada mi je teško, Kalemegdan, Sveta Petka, ona je moja zaštitnica i to je da kažem, meni jedno mesto gde ostavljam sve te neke ružne stvari i to mi se desilo pre neki možda mesec dana. Kad se nisam onesvestio, kad sam izašao iz kapele dole u Svetoj Petki, nešto je bilo, ne znam šta je ona izvukla iz mene, ali prosto na stepeništu gore dok sam se peo, znači u momentu sam izgubio i dah i svest i sve, sam bio na nogama, to je trajalo sekund samo, tako da je moja molitva očigledno uslišena tamo i to je već drugi ili treći put da ja doživljam, na primjer, iscelenje od Svete Petke.
bilo još dvoje ljudi je bilo tu videlo, otprilike tu taj neki moj moment kada mi i tačno sam osetio iz grudi, iz stomaka da je nešto izašlo, tako da u tim nekim teškim momentima, znaš kaže, duševna bolnica, znaš, ne može da bude duševna bolnica, mislim, može oni to zovu duševna bolnica, ali problem je duša, znaš, a dušu lek ne leči. Znači, dušu leči onaj ko ti je dao dušu, a to je sam Bog i sama molitva. Tako da, ja sam mnogo puta pričao, a malo ljudi priča o tome, ja znam da odlaze u crkvu i znam da odlaze da obilaze manastire, ja volim neko da kaže da moje neko molitveno pravilo je psaltir, kao najjače oružje nas hrišćana, i naravno, post i pričašće, to su mi da kažem neke dugoročnije, ali u nekim momentima kada mi bude teško, nije kao desi se nešto pa mi sad bude, mene se to kumulira i skuplja se, znaš, i onda u jednom momentu samo se desi da mi bude 2 dana ekstremno loše, da mi bude i psihički, i fizički, i zdravstveno, i kako god, i naravno, ko će tu da pomogne nego svetitelji, ko će tu da pomogne nego sveta voda, crkva, manastir, da mi ispočem se ovde kod nas u Svetog Dimitrija ili negde gde mi je crkva bliže, možeš ti kući, to nekako mi lakše u crkvi, pored ikone, da... Tako da to je neki moj način mog izlaska iz ovog ludila i to je moj način lečenja, i psihičkog i fizičkog. Pa hoću, da. Znaš šta, bilo je stvarno mnogih momenta teških, ali onaj koji bih izdvojila, kad mi je baš onako bilo najteže, jer sam tu bila potpuno nemoćna, prosto viša sila je bila u pitanju, jer ja sam tip osobe koja, ja volim da menjam stvari, ako nešto nije okej, ja želim da radim na tome da to promenim, mislim, da nađem prosto način da rešim problem, međutim ovo je bilo u pitanju smrt mog oca, za koga sam bila jako vezana, to je sada već bilo pre davnih 16 godina, znači cela jedna večnost kad nekoga voliš, a opet tren kad nekoga voliš, jer je sve nikad više i zauvek u životu. Tako da eto, tada mi je zaista bilo najteže, taj fizički gubitak oca, odlazak, to je stvarno, kogod je prošao kroz gubitak, zna šta to znači, ali eto, opet moram da kažem da vremenom, pogotovo kroz veru i kroz Boga, i nekako to sada zaista ne može da se uporedi sa tim primarnim bolom, koji u početku je to bilo bukvalno kao da mi neko zario nož u srce, koje stoji u srcu, razumeš, 3 godine, kažu koliko, kažu recimo interesantno da ljubav traje 3 godine, nešto naučno je dokazano, ljubav, strast, pa tako je to i bol, mislim, bukvalno sam imala osjećaj da mi stoji nož zaboden tu u grudima i to je bilo munkov krik, znaš, doći ti da se uhvatiš za glavu kad pomisliš to nikad više. Međutim, vremenom, eto kažem, ja zaista imam osjećaj da je moj otac, jednostavno on je tu sa mnom, u mislima svaki dan, tako da neću da mračim tvoju emisiju, ali eto, prosto kad me pitaš šta je, to je najgora situacija u kojoj sam bila. Vlado, da li je bitno da poznajemo svoju istoriju kako bi kao ljudi mogli da stvorimo bolju budućnost? Znaš šta, to je teško pitanje. Znaš zašto je to teško pitanje? Zašto sam ja zagovornik one teze da, stvari to nije ni teza, mislim da je to potpuno realna priča. Mi živimo u Matrixu, mi ne znamo našu istoriju. Dakle, to su priče za malu decu, mi ne znamo, istorija je potpuno pogrešno ovde setovana, priče su ovde bili neki partizani tokom Drugog svetskog rata, onda stvarno Pajkić izađe lepo i objasni da ovde nijedan partizan nije bio u Beogradu i na kraju se ispostavi zaista iz nekih arhiva koje sam ja posle čačkao nešto da zaista nijedan partizan ovde nije bio, nisu postojane ni te ofanzive ni defanzive. Šta je bilo na Kosovskom boju, ne znam, nisam bio tamo, neću da vređam, daleko od toga. Mošti Svetog cara Lazara počivaju tamo gde počivaju. Dakle, nešto je bilo, nešto se desilo. Imamo tu Svetu Lozu Nemanjića koja je za nas najbitnija, koja je temelj naše nacije i zapravo naše vere i religije, ali zaista istoriju kao istoriju, taj neki, da kažem, moment
informacija šta se desilo, kad se desilo, ja ni u šta ne verujem. I to je nešto što, znači, znaš kako, mi smo sada ovde, da bi ti rešio budućnost, ti moraš da znaš prošlost, ne moraš ti da znaš daleku prošlost. Znači, danas šta se dešava, vidimo i sa ovim nepostojećim našim neprijateljem, i sa mnogim stvarima koje se ovde dešavaju. Znaš, ovde, ako ti ukapiraš, ako ti u jednom momentu kreneš da percipiraš da ti neko urinira po inteligenciji, onda si na dobrom putu da znaš kako da rešiš problem za budućnost. Mislim da je ovo zaista jedna dobra teorija. Ja sad kao neko ko je dugo godina u medijima, dugo godina sam u svemu ovome, u javnom životu, da kažem, ne toliko, ali sam prepoznatljiv zbog borbe protiv trgovine decom, nerado sam ušao u sve ovo, na kraju završio pred kamerom i slično. Znam kako funkcioniše jedan sistem, znam kako funkcioniše politika, znam mnogo stvari, znam kako se treba izvući iz toga i kako treba ovu državu vratiti narodu, znači da sve funkcioniše kako treba. Malo pre smo pričali ti i ja, pre nego što će Žana da se uključi o federalnim rezervama, zašto mi ne možemo da imamo plati 2000 evra, zašto ne možemo da ištampamo novac u Topčideru i da, na primjer, 500 milijardi unesemo u budžet, po ti 500 milijardi da dajemo ljudima platu, na primjer, u državnom sektoru, da im budu plate 2000 evra. Ne možemo, zato što mi ne kontrolišemo naš novac. Malo pre sam ti rekao da se hrvatski novac, čini mi se da se štampa u Austriji. Dakle, cijela priča oko MMF-a, cijela priča oko tih crnih plemstava koje su bankarske porodice, to su te porodice koje kontrolišu naše živote i koje ne dozvoljavaju da izađemo iz ovih okvira koje su nam one nametnuli. Samim tim dolazimo do zaključka, zapravo mi živimo u Matrixu. Naravno da možemo, ja ulazim sad zvanično, ulazim u politiku 14. decembra kad bude bila promocija naše pokreta i stranke, gde po prvi put se pojavljuje zdravo tkivo u celoj ove naše političkoj sceni, jadnoj i bednoj, i ta moja ekipa, i mislim, ekipa u kojoj sam je definitivno ekipa koja nema putara na glavi, koja će zaista pokušati da reše neke probleme. Biće teško, biće sporo, ali biće prilike, ono što kažu, nikome nije gorilo do zore, pa neće novema da gori do zore. Svako zlo ima svoj ciklus, svoj početak i kraj. Dakle, i ovome mora da dođe kraj, a onda dolazi ono naše vreme kada ćemo zaista vratiti državu našim građanima, kada ćemo uspjeti našim malim anđelima da obezbedimo, znači da se rode bez ikakvog problema, da se majke porađaju bez ikakvog straha, gde više neće biti otimačina deca od strane centara za socijalni rad, od strane satanista, od strane sve ove nakaradne vlasti. Tako da, definitivno, ne treba ti mnogo da znaš prošlost i istoriju, jer je istorija jedna veoma škakljiva tema, ali mi vidimo kakvom smo sada, pa iz ovog sada ja znam kako treba da se izvučem, da rešim problem u državi, da državu vratim na ono prvobitno ili da je napravimo da bude jedno tlo gde ćemo moći normalno da živimo, gde će se poštovati tvoja prava, gde će se poštovati tvoje mišljenje i gde će neko voditi računa o tebi i tvojoj porodici, svakog domena i aspekta. Žano, izvoli ili? Znaš šta, Vlada je zaista tako lepo sve ovo formulisao, pa bih ja, kao što vam rekao, za ovo pitanje jedno, da sam ja to kao dobro sročila. Mislim, baš razmišljala sam na tu temu i potpuno se slažem sa njim. Mi zapravo ne znamo, znaš, istoriju pišu pobednici od vajkada, tako da mi ne znamo šta je zaista bilo. Sada, koliko tu ima istine, sve Vlada objasnio. Mislim da treba da gledamo na budućnost i naoružani ovim sadašnjim saznanjem ili koliko možemo, koliko mi znamo za našeg života, ja nekako tako. Ja inače sam pobornik, znaš, onog čuvenog znam da ništa ne znam. Tako da, eto, možemo mi sad, to je, neću kažem stereotipno, ali viđenje nas kao jednog, hrabrog naroda, srčanog, otvorenog, predusretljivog, blagonaklonog. Mi imamo jednu, što je u suštini dobro, to je prava hrišćanska tendencija, mislim, prava hrišćanska osobina, pardon, a to je da zaboravljamo. Mi jako zaboravljamo, mi strašno zaboravljamo, mislim, nama je, eto, to je ono što mi kao pamtimo, ne da sad toliko politizujemo priču, ali mi smo, zaboravili smo na bombardovanje prosto. Bombardovanje kao da nije bilo, jeli? Ne kažem ja da mi sad treba, sad gledam, totalno sam u fazonu ove serije Vikinzi, gledam sa zakašnjenjem, gledam 4. sezonu sada već,
Znači, ne kažem da treba ono divljački, znaš, da idemo na ljude sa, ne znam, nekim kopljima i ovo i ono, ali, boga mi, mislim da ne treba baš tako lako i brzo ni da zaboravljam, jer, kako bi rekla, nama se ne zaboravlja, nama se i tekako svašta spočitava. Mislim, ne znam da li se slažete, ali eto, to je neka moja konstatacija da mi kao narod patimo od amnezije i da smo vrlo često preterano i gostoljubivi i dobronamerni i tako dalje, što nas u nekom momentu, ne znam, stvarno to nisam pametna, to jeste dobro, hrišćanski, ali sa druge strane, pa bre, ne treba ni mi da budemo tolike ovce pa da zaboravimo na sva zla koje su nama učinjena. Ne treba to, znaš, ono, opraštam, ali ne zaboravljam. Prosto ja se vodim time. Vlado, koliko muzika znači u tvom životu i da li preko muzike čovjek može biti opsednut nečistim silama? Za mene muzika sve. Ja imam onako jedan veliki žal, što bi se reklo, ja imam sluha, pevam, ali mi je jako žao što ne mogu time profesionalno da se bavim, i to i gluma. Pa dobro, sad sam malo mator za glumu, ali više me gluma me ono ne privlači, ali muzika mi je nešto što, ja evo sad u kesi, ovdje imam maloj kesi, pored laptopa imam 4-5 flash USB memorija i svaka ima posebnu muziku za kola, za ovdje kad sam, ja sam čak jednom prilikom, mislim da sam to javno i pričao, kada sam tražio negde kako da mi započne dan, znači kako da ne budem nervozan tokom dana, jedna moja drugarica mi rekla, kupi slušalice dobre, telefon u džep kad se probudiš ujutro i pusti kao, pitala me za 3 pesme, kao na brzinu mi reci 3 pesme kao koje voliš. Ja u tom momentu mi je konstantno i sada mi non stop Women in Chains, to je Tears for Fears, čuvena grupa, i u suštini krenem ja da stavim ja na telefon, stavim te 3-4 pesme i onda sam kupio JBL-ove neke slušalice koje su koje nema kao noise reduction, smanjuju kao ulazak drugih zvukova, i probudim se ja ujutru i stavim te slušalice, pustim i stavim u gaće, stavim mobilni telefon i krenem tako po kući i krenem da pevušim. I to sam tako 7 dana radio. Kada sam to, znači kad više nisam to radio, znatno se promenio taj neki moj dnevni bioritam. Ujutro kad se probudiš, Japanci jedu slanu supu. Ujutro kad se probudiš, neke kulture, na primjer, jedu kašu, oatmeal jedu. Ujutro kad se probudiš, u nekim zemljama, neki narodi ujutro naprema uzmu pa jedu meso. Šta hoću ti kažem, jutro je jako bitno, jer ujutro krenu da se bude ti neki hormoni, enzimi u organizmu i ti sad negde moraš sam da nađeš šta tebe najviše prija. Ja sam se lečio muzikom i evo desi se masu puta da me čak i moja supruga da me prozive, da me zeza kada prije gledamo X Factor ili kad gledamo tako neki Voice of America ili nemam pojma, kada se desi oni bazeri ili buzeri kako se zovu, ja se svaki put se rasplačem, znači zaista se svaki put rasplačem. Tomu još uvek nisam gledao i ne smem da gledam Tomu. Gledao sam na TikToku samo neke isečke i tipa gledam telefon, zatičem sebe da počnem da ridam od plača, zašto sam ja odrastao u Skadarliji, u 2 jelena, u šeširima, znači prosto to je moje neko detinjstvo. I tako da Tomu nisam smeo još uvijek da gledam, svi me zovu, kupili su me 2 puta, me kupio karte, ja ne znam. Mislim, odgovor tvoje pitanje da kažem da definitivno muzika jeste nešto što je veliki deo nas, pa čak, na primjer, kad sam u nekoj duhovnoj varijanti, kada mi onako treba mi Bog i kad mi treba, mi Bog ti treba uvek, ali kada sam kad uđem u tu neku varijantu da mi treba malo duhovno i često pustim poanje ruskih monaha, pustim, na primjer, imaš heroinsku pesmu, na primjer, na YouTube-u koja je jako, jako lepa, i Mokrančeva verzija je jako, jako lepa i, na primjer, to 4-5 puta pustim tu heroinsku pesmu, čuvenu Herovimu, i verujem da se tako taj neki životni tonus da se podigne, ta frekvencija se podigne, jednostavno uđem u tu neku nirvanu i bude mi jako, jako se smirim. Ovo drugi deo pitanja, da li muzika, pitao si me da li muzika može da... Da li preko muzike čovjek može da bude opsednut nečistim silama? Ne, ona jedino ako se koriste na sataničkim ritualima, da se unazad peva i da se unazad koriste reči, to zaista jeste tako, i eventualno ako slušaš
ne znam, Marilyn Mansona ili nemam pojma, slušate njihove neke... A da, mislio sam na metal, techno, trance muziku, pošto tad čovjek ide u neku stanju hipnoze ili stranca kad sluša takvu vrstu muzike. A vidi, ja ti kažem, ako sam dozvoliš to, ako to želiš, ući ćeš. Znaš, meni ne možeš ti da mi pustiš 5 dana slušam tu muziku, mislim, ta muzika ne može dopre do mene jer ona ne dodiruje moj duš. Što je potpuno nekom drugom fazonu. Sad on to, verovatno ljudi koji vole to i odlaze na njegove koncerte, ima tu još mnogo grupa, i to bilo bi lepo da u nekoj drugoj emisiji da pričamo baš o tome. Ima neki drugi grupa koje baš se bave time, znači za zavese postoje ti neki rituali dok ovi sviraju, ovi prizivaju, šta već prizivaju i zaista dođe do potpune obuzetosti mase, tako da može ako to želiš, a ovako da ti neko to nametne, mislim da to ne može. Tako da muzika je jako lepa, muzika je nešto za mene, sastavni deo mog života je definitivno muzika. Znači, ja sam nekako voli jako balade, znači muzika 70-ih, 80-ih, eventualno 90-ih, uz to sam odrastao i to je jedino što slušam i jedino što može da me baš da me vrati u normalu. Da, mislim i da je jedan od najlepših i najvećih darova koje je Bog u stvari podario čoveku jeste dar muzike. Pa jeste, pazi, anđeli pevaju. Anđeli su ti koji pevaju, dakle muzika je nešto. Ja ću morati ovog momenta da vas napustim, ljubim vas i volim vas, sastanak mi kreće jedno jako važan. Žana, tebe obožavam, volim i ljubim, ti si naš Hollywood, ali Hollywood u onom najprofesionalnijem smislu, ja se to uvek volim da joj kažem, da taj njen lik, to njeno lice zaista jeste onako van galaktičko. Ne, to sam ti rekao prošli put i znam zašto ti pričam ovako javno da drugi vidi da čuju. Bio sam gost i kod nje, ne znam da li si gledao tu emisiju. Ona je predivan domaćin i predivan novinar i jedva čekaj te vidim na kafi ovih dana, imamo mi naše priče, tebi se čoveče zahvaljujem na ovom intervju, vidimo se opet, ljubim vas i volim vas, zaista jedva čekam ponovo da vas vidim. Da, Žano, ti se slobodno nadoveži na ovo pitanje, da. Pa ja muziku kao Vlada obožavam i muzika mi stvarno predstavlja vrlo često. Muzika jeste vrsta eskapizma, bega. Volim, muziku slušam i kad sam super raspoložena, ali isto slušam i kad sam tužna, tako da volim da imam nešto uvek u ofu i sad ako me pitaš koja je to muzika koju slušam, to je zaista raznovrsno. Moram da priznam narodnu muziku, eto ne slušam, to nije moja šolja čaja, što bi rekli, ali poštujem svako ko voli. Ja je nikad nisam volela, tako da eto, to ne slušam. Ja volim, recimo kad sam nešto ljuta ili ne znam, nervozna ili besna, onda volim da slušam punk. Volim da slušam, znači, punk muziku kad sam, eto tako, nekako, kad prosto imam neku energiju koju želim da izbacim ili kad se naljutim ili ne znam, to mi je onako super, ili kad sam, isto slušam je i kad sam tužna do duše, iako je blesavo povezano, pošto to nije muzika koja baš kao asocira na nešto što leči rane, ali eto, to je neki moj ukus, ima dosta, volim klasičnu muziku, totalni sam fan i zavisnik Baha, obožavam njegovo delo, mislim da je stvarno bio neverovatan kompozitor, stvaralac i eto to. Izvini, samo bih hteo tu da te nadovežem, ne znam da li si znala da je Johann Sebastian Bach jednu celu svoju simfoniju posvetio Bogu. Eto pa da, mislim potpuno, to jeste božanska muzika i ona me dira, ona mi tera suze na oči i uz nju se pročišćavam i zaista volim Baha jako da slušam. Sad mogla bi da ti nabrajam do sutra koje su to grupe koje volim, ali mislim prosto neću. To da li, mislim da ne gubimo vreme, a da li muzika može, ovo što si pitao, da li može da... Znaš šta, ja mislim da živimo sad već u takvo vreme da te poruke više nisu ni subliminalne, znaš. Mislim, sve manje subliminalnih poruka, sve više otvorenih, vrlo otvorenih poruka, jer ovo više nema mere više u svemu ovome što se dešava. Tako da, međutim, ako se okrenemo subliminalnim porukama, jeste, imaš im na YouTube-u, kad ukucaš takve stvari, ali vidiš ovo što je Vlada pričao, pesme puštaš unazad i
Tu su recimo, ne znam, Justin Bieber, pa kažu za Rihannu da je recimo kraljica tih demonskih pesama, Justin Timberlake, Britney Spears, mislim svi živi imaju zapravo imaš teoriju po kojoj su svi celebrity prošli kroz te neke satanističke rituale i ja sam iskreno sve bliža tome da zaista poverujem u to. Znači da ti ne možeš da napreduješ ukoliko ne prođeš kroz te obrede koji oni, to važi za glumce, za muzičare, za celebrity generalno. Sve više verujem da to jeste tako. Da, kad pogledamo iskreno, definitivno je većina tih muzičkih zvezda u stvari prodalo dušu đavolu. Nažalost. Ja zaista to ne znam, ali eto ima ta teorija, možda ima dosta i stvari na YouTube-u i o tome, ali pazi, čak i znam ljude, imam prijateljicu koja je žena, nebitno sad uopšte, naravno neću govorim ime, i to visoko rangirana u svetu, znači ne živi ovde u inostranstvu je i kad je shvatila da mora da ode na određeni ritual, što je vrlo otvoreno nekako rečeno, ona je odbila da se dalje probija u tim vodama u kojima jeste. Tako da, eto, neko ko mi je odličan prijatelj, da tako kažem, nije to rekla mi Persida, koju ni ne znam, ili pročitala u novinama, nego mi je rekla osoba koju lično poznajem. Evo za kraj pitanje, da li će na kraju po tebi ljudi postati zombiji kao što je to prikazano u hollywoodskim filmovima? Benjamin Franklin je rekao da postoje ljudi koji umru sa 25, a sahrane ih sa 75. Znači, eto, to bi otprilike bio moj odgovor. Neki ljudi, ti imaš mlade starce, kapiraš? Imaš čoveka koji je mlada, koji ima staračku dušu, 0,0% energije, mrzi ga sve, lenje, to isto možemo da tumačimo kao vrlo mogućem nekom obuzetošću, ali postoji način da se reši ta problematika, koga interesuje može da to istražuje i da to prevaziđe, ali idemo sve više ka toj priči da, vraćam se na početak našeg intervjua, a to je manjak empatije. Dakle, vidiš kako nekako lepo zatvaramo krug i priču, sve ima svoj početak i kraj, tako da taj manjak empatije i pravi zombije koji njih već ima oko nas koliko hoćeš. To su potpuno ljudi bez emocija, koji samo gledaju svoje interese, koji ništa drugo ne zanima i koji tako vode neke jadne i skučene živote, a blesavo i smešno i ovom prilikom bih rekla to što neki ljudi pate zbog takvih ljudi, razumeš, prosto je blesavo da ti patiš zbog jednog zombija koji zapravo nema da li bio muški ili ženski, znači obraćam se i momcima i devojkama, možda ljudima sa 2 kanala, svim generacijama, tako da blesavo je to da ne dajemo se zombijima i vodimo računa da sami ne postanemo zombiji, jer mislim da je to prilično zarazna boljka, da tako kažem, mnogo zaraznija od nekih drugih. Eto, pa sad ko razume, shvatio je. Jasno. Šta možeš na kraju da poručiš našim gledaocima, koju poruku bi poslala ljudima i na šta bi trebalo da obrate pažnju po tebi u ovim surovim vremenima, recimo da je tako? Veoma surovim. Pa pre svega da ostanu dosledni sebi, da ne podležu tuđim uticajima, nego da zdravo razmisle, da čine ono što im srce veseli, da traže lek i spas za svoju dušu, da jednostavno ne odustaju, jer ako odustaneš ne znaš šta će se desiti posle. I to je jako žao, jer recimo mnogi, koliko je talentovanih, ekstremno uspešnih, poznatih ljudi, koliko im je
puta rečeno ne, ti nećeš uspjeti, da su odustali, ne bismo uživali u njihovim delima, tako da pre svega ostanu ono što jesu, da gaje svoju autentičnost, zato što je danas jako teško ostati i individualac. Ali isto i to je isto zvrčka, znaš, Srđane, da ti kažem, i to budi ono što jesi. Ja sam koristila do pre nekoliko meseci taj hashtag, ali sam prestala da ga koristim, jer i to je dosta onako diskutabilna stvar. Budi ono što jesi, znaš, mislim, baš da nosiš rogove na glavi i da budeš sav, ne znam, u nekak, mislim... Da, to može da ode u totalno drugu krajnost, da. Ide u totalno drugu krajnost ili recimo, ne znam, evo sad mogu, ja sam poznata po tome da uvek stvarno govorim ono što mislim i kao da progutam neki serum istine tokom intervjua, ne mogu drugačije. Sve je to lepo, body positivity, znaš, gojazne osobe, ali ljudi moji, mislim, mislite i na svoje zdravlje. Brate, gledajte, u redu je, znaš, kad neko ima toliku potrebu da ponavlja, ja sebe volim, ja sebe prihvatam tako kakav jesam, ja ovo, ja ono, pa to nešto nije u redu, što ja moram sebi toliko puta da ponavljam da ja sebe volim, brate, volim sebe i ne moram to da ponavljam 1000 puta. Znači, ne možemo sve baš da podvedemo pod to budi ono što jesi i gaji to da imaš 250 kilograma, pa evo sad, mislim, mrzeće me, znam, ali ne mogu da kažem drugačije, nego ono, gledaj, nastoji, ne moraš da budeš neka mršavica, ali mislim, steši bre te kilograme, ako ništa drugo, zdravlja radi, jel tako? Tako je. Tako da, mislim, to se odnosi i na momke i na devojke i šta znam, lepše ćeš se nekako osjećati. Mislim, ja volim stvarno raznolikost, još što nisam tip da ljudi moraju identično da izgledaju, mislim da je to pogrešno, da svako treba svoj neki fazon da ima i da bude poseban po tome. Eto, ja glasam za autentičnost, ali ne glasam za bolesnu autentičnost. Ono što, sad opet dolazimo do toga ko sam ja, pa da kad me pitaš, eto to, ovo ti je iskren odgovor na tvoje pitanje. Da, i da ne budu zlonamerni, bezobrazni i vulgarni. Eto, to je nešto što ne podnosim. Žano, hvala ti od srca na ovom intervju, uživao sam u ovom razgovoru. Hvala tebi, Srđane, stvarno počastvovana sam što si me pozvao drugi put i želim svaki prosperitet tvom kanalu, jer se baviš jako dobrim temama i mislim da ljudi treba da te gledaju što veće broju. Hvala od srca još jednom, a vama, poštovani gledalci, hvala što ste gledali intervju.